Sada je 10:06, spremila sam Mitru doručak, moj doručak. Mitra ovdje ima pirinač za 3 obroka, meso, moj obrok pre treninga, piletina krompir, obrok posle treninga, salata, za kasnije, no, barbu s čokoladicom, naravno uvek sa mnom i suplementacija. Idemo na kardio. Šta si radila to? Dobro jutro, sad je 6 sati. No i ja smo krenuli na kardio. Ovo može mi posluži ko gleda. Još uvijek nisam naučila da okrenem kameru, ali dobro, evo ovdje ima ovaj filter. No i ja smo krenuli na lagani kardio šetnju. Od 7 sati Teget Ladies, 8 sati personalni, 9 sati Teget Ladies i tako dalje, i tako dalje. Vidimo se. Naši trening, Teget Ladies. Probaj da pipneš prsti. To. Još jedan. Završila sam sa poslom, došla sam do Adam Mola, tačnije idem do Under Armoura da pogledam neke stvari. Ideja jeste da brendiram svu opremu koju budem... O, evo ga lift. Pa da radi. Drugi spred. Da brendiram svu opremu u kojoj se budem pojavila na takmičenju. Lift ne radi. Ok. Pošto lift ne radi, morala sam pešaka. Idemo da radi. Znači, na kraju sam se odlučila za muški duks, jeste malo veći, ali super, ima mjesta na leđima. Jer bi bio znak, ovdje negdje možda grb, Srbija, IPB, da, ovdje mi se sviđa. Da, ni ovaj nije loš. Sviđa što ima ovo na rukavu i mjesta na leđima. Da, dobro. I ovaj treći nije loš, ali kao da sam Mitru uzela. Inače je mnogo lep. Mnogo lepše stoji, ali mislim da je desni pobedio. Šta kažete? Levi ili desni? Ako već stigla, Rada Mola, ova moja linjena kafa. A, nije bio kafa. Hvala, čao. Došla sam do kluba, imamo obrok pre treninga da pojedem, malo salatice. Ovdje je odlična atmosfera, radna, jedem i idem na trening. Završila sam sa današnjim treningom, radila sam noge u teretani, da ne kažem pokidala sam noge. Sad idem na omiljeni deo dana kad jedem i kod mog dragog frizera, kosa mi je užasna. Plače, Rale, plače moja kosa za tobom. Rale, šta ćemo da radimo sa kosom za takmičenje? Da bude najlepša, najbolja, najduža, najgustija, sve. Jedan čekam. Znači, skidamo ovu postojeću. Radimo još bolje, još muši, još lepše. Ok.
Hoćemo snimati to? Eko, jedno čekam. Rale, kosa mi je fenomenalna. Šteta što će sutra na kardiju uništiti. Kardiju mi ne može ništa. Stop, stop. Što sebi sve merim, merim i bebi. Ti čula, ljubavi? 50 grama. Molite? A ja imam salatu i piletinu. Ovo je za one starije od 18 godina. Rekao sam da je ovo za starije od 18 godina. Hello. 4 sata popodne je. Gospodin je upalio sveće i romantik. Hladna voda. Jel da? Nojica, ajde izađi da ne zbrite šta ti. No, ajde. Sada. 4 sata popodne. Točni, bravo! Jagička, šta si to uzela? Vrati mi. Čekaj da slikam. A ja samo gledam. Mogu se već. Nojice i ja ništa ne jedemo. Ni Ana, ni Marija. Ja, toliko sana, Marija. Da se odjavimo. Idemo da spavamo, vidimo se sutra. Ćao!